Ćao, drugo. Kako si, Zolan? Iskreno da budem, to jest iskren da budem, jako loše. Baš sam loše. Ispričaj mi sve zbog čega se tako osjećaš. Loše sam zbog tog što sam sebe doveo u takvu situaciju u životu. Po prvi put iznenađujuću, toliko nepromišljenu, toliko jadnu situaciju, toliko odvratnu. Takav indijanac sam ispao u svemu, takav kreten, takav debil, da imam priliku sam sebe da gledam na televiziji, tako bi se smijao ovakvom kretenu poput mene i tako bi ga sprdao, druže, na društvenim mrežama, pravio cirkus od njega. Da sam ja sebe doveo u tu situaciju, da ja s nekim 10 dana prethodnih pričam o nekim stvarima, provodim vrijeme s tim nekim, pričam o nekim stvarima kad izađem napolje, da sam ja sebe doveo u tu situaciju, da ja jučer razmišljam kad izađem odavde, nakon nekog određenog vremenskog perioda, da ja s tim nekim idem možda na neki odmor, negdje, ne znam ni ja, da odletim. Druže, sa kim, šta sam ja sebi dozvolio u životu? Vid, svakakve blamove i poniženja i sve, svega sam svjestan prethodnih sezona, jer vjerujem da sad možda pomišljaš, pa Zola, šta si ti doživio, sve ovo je smiješno. Ali mene ovo toliko nervira i toliko me ovo boli, da ja te drvo ne mogu pisat. Ja bi sad, evo, šakama ovim bi sam sebe tukao u glavu. Evo, kunem ti se u bosu svoju. Ja ne mogu. Šta je to tačno Viki uradila? Ispričaj mi, Zola. E, djevojka me toliko razočarala. Takav postupak sinoć je imala, takvo ponašanje. Ne pričam sad da li se ljubila sa nekim ili nije, baš me boli više i briga za to sve. Mislim, znam da tako i djelujem da me boli briga, ali pričam to ovako o njenom ponašanju, o svemu tom, da ja ne mogu vjerujem, da ne mogu da vjerujem. I posle svega ja opet legnem kod nje u krevet i nošto se ja kao grlim s njom ovo ono. Ja se s njom još prije 2 dana poljubio, drvo. Juče isto, sinoć. Nešto, jao, čovječe, šta se meni desilo u životu, ne mogu da vjerujem. Pa druže, ja sam takva slina jedna. Da ja ne mogu da vjerujem, majke. Evo, ne mogu da vjerujem, moram skinuti cvike da te pogledam u oči. Da me vidiš ovako jadnog. Ne mogu da vjerujem, druže. Zamisli, što je meni desilo da meni neko, da se meni okrene želudac na ovakvu osobu, druže. Pa bolje cijeli život da sam ovako ležao i da me Miljana Kuć udarala kamenjem u glavu. Evo, sad bi potpisao prije takav život nego ovo da se meni desi, druže. Zamisli, čovječe. Ej, halo. Aj, da sam se ja istripao, šta je ovo? Samo da me, vodite me odavde što prije, molim vas, gledaoc, nemojte više glasati. Zamisli ovo, drvo. Da ja razmišljam cijelu noć, ja sam zaspao jutros oko 8:30, probudio se oko 11, druže, ja ne mogu spavati. Ja razmišljam o cijeloj ovoj situaciji i šta se meni izdešavalo. Pa ovo je klasičan jedan primjer indijanca kog nema većeg, druže, nema većeg. Čekam, drvo, da izađem napolje i da, jao, fuf, jebote, sunce, ja razmišljam, još ja sad ležim kod nje na krevetu i pričam ja s njom kao o nekim greškama, o tom kako će se ona kajat. Jebote, sunce. Katastrofa, drvo. Katastrofa. Ne znam, ne mogu. Znaš da bi tukao bi sam sebe šakama, kamenjem, ne znam ja šta bi radio. Ne znam šta bi radio, majke. E, da meni jutros neko kaže na kraju, kao ajde budi još 10 minuta, možeš ležat i kao onda idu svoj krevet. E, meni to neko da kaže, druže. Zamisli. Ma sve je to meni jasno. Meni je sve jasno i o kakvom se kalupu radi. I kakav mozak je u pitanju. I kakav moralni kodeks je u pitanju. I sve mi je jasno. Ja nemam problem s tim. Ali ja sam sebi nisam jasan. E, da moj mozak pomisli. Pritom gledajući njen odnos prethodni, gledajući svu situaciju i upoznavajući nju kao ličnost, da moj mozak meni dopusti
da ja pomislim da u svom životu ne legnem pored takve osobe, nego... E, druže, ja sam... Drvo da ti kažem iskreno, ja ne mogu vjerovati da se meni ovo dešava. Ja sam se toliko... Meni se želudac okreće. Vjerujem, ja ne znam, mene unutrica moja boli. Ja ne mogu da vjerujem šta se dešava. Eto, majke, ja ne mogu da vjerujem da se ovo meni dešava na kraju realitija. Ovakav blam, ovakva sprdnja, ne mogu da vjerujem. E, s osobom koja druže, ne da ponižavam nekog, nego realno, mislim, da se ne lažemo. Nisam ja ništa, nisam ja, ne pričam ja za sebe i ne pričam što se tiče izgleda. Nego, druže, ne vjerujem. Kao da mi je neko omađio. Evo, kunem ti se Bogom, kao da sam omađen. Kao da mi je neko došao i rekao, e, moraš ti sad da se zaljubiš u takvu osobu. I mora da odlijepiš za njom. Ja ne mogu da vjerujem, čovječe, posle svega ja gledam samo kad će ona ustati. Ona ustala, ja idem za njom nešto, kao ja ispravljam neke krive drine. Umjesto da je napušim, da ju kažem, idi u tri lepe, što bi braća moji Srbijanci rekli, u tri lepe ide. Ne znam, drvo, vjeruj mi da me toliko blam svih ovih situacija i scena, ne znam šta da ti kažem, majke. Ja non stop razmišljam, čovječe, evo, ja tebi ne mogu opisati. Ja sam sebe jučer uhvatio u situaciju, sad joj kažem, da razmišljam o nekoj budućnosti. E, zamisli to. Au, boso, izvini što sam ti ovo priredio. Ovo, izvini, molim te, mama. Eto, mama, izvini, molim te. E, ako treba, neću ni dolaziti kući. Ali izvini, eto, izvini. I ne znam šta da ti kažem, drugo više. Idem malo da šetam i samo da prođe što prije da izađem, eto. Zola, da li ste vi bili u vezi? Joj, drvo, nismo bili u vezi, čovječe. Ali ja sam se, drvo, utripao da sam u braku, a ne u vezi. Ja sam mislio da sam u braku. Vjerujem. Ja sam, ne znam šta sam ja sebi u glavi, šta se mojoj dešava, druže. A šta je Viki mislila? Ma ništa, cura, ba, boli curu, briga je, evo te. Boli je briga, ona može šta hoće. Može sad sa mnom imati šta hoće i ne mora. Ona ti je takav tip ličnost. Ja sam sebe skroz i... Kako da to objasnim, da me shvatiš možda? Ja sam taj koji je kriv za sve. Zamisli da ja razmišljam o nekim... Pa zamisli, ja sad razmišljam, drvo, da si ti moja mater. Ti meni kažeš, Zola, daj, koji te đavo. Ja tebe zovem mama. Pa šta bi ti mislio za mene? Evo, i ove se budale čuju. Pa naravno da bi mislio da sam lud. A šta sam drugo nego lud? Da ja sebe dovedem u tu situaciju, da ja razmišljam o nečem ozbiljnom sa ovakvim kalupom. Pa to je još gore nego što mi se izdešavalo ovo sve s Miljanom. Za ove tri godine sve što mi se izdešavalo, ovo je još gore. Za mene je ovo gore. Evo, za mene je ovo gore. Evo, kakva god i šta sam god imao i to s Miljanom i sve, ovo mi je gore 300 puta što mi se desilo sad 15 dana pred kraja realitija, da se ja ovako zanesem i da ja ovako razmišljam i da sam ja ovakva... Ma joj, ne mogu da psujem, ne smijem da psujem, a i ne, nije termin, eto. Nemam šta više da kažem. Zola, da li ti nedostaje Miljana? E, pa sad mi nedostaje, evo kunem ti se, sad mi nedostaje, sad bi volio da je ona ovdje, druže, volio bi da je ona ovdje, da je najgora na svijetu, evo volio bi da je ovdje sad. Iako je, toliko me i ona me, znaš sve šta je bilo. Ali sad mi je ona ovdje potrebna, druže. Sad ona da je ovdje, ne bi se ja ovako osjećao. Da ona ovdje sad, pored mene, ne znam, ja, eto, ne mogu, loše se osjeća, majke. Nije mi dobro, Boga. Vidiš da sam, ne znam kojim je kurac, da sam sebe doveo u ovu situaciju. Jebote, sunce. Naš drvo, 1000 puta sam se u životu i zaljubio i radio sam ko DJ 7 godina i svaki vikend svašta smo radili, nema čega se nismo i nagledali i s ovom i s onom i ne znam ja. A da mene ovako neko odradi na ovaj način, da ja ne mogu sebe dovesti, da ja razmišljam non stop o svemu ovom, pa ja sam klasičan indijančina i meni je potrebno, druže, da idem kuć svojoj i da bježim odavde, da me više ne vidi. Ne znam, ne mogu da psujem, znaš, ne mogu, ne, nije termin i ne želim, ali
sve ono što sam doživio i sve i Smiljanom i to kad sam me pitao sad, ali ovo druže, meni opas, koji će meni ovo đavo? Izblamirao sebe, ukanalio sebe, tu priznu, ne znam, ja nešto usto, razumiješ, pritom s njenim bivšim dečkom sam, znaš u kakvom odnosu bio, ukanalio sebe, napravio budaletnu od sebe. Druže, na kraju reality, a zašto? Ja, momak koji se ovdje mogu sprdat sa svima, koji se mogu zezat, koji mogu na drugi način da pravim show i da budem zanimljiv ljudima napolju i znam kakvog me ljud vole napolju. Ne sigurno ovakvog. Razumiješ? Da ja sebe dovedem u ovu situaciju. Ma daj, druže, pa ovakve treba ko mene, druže, treba uzet onu bejsbolku i samo ih udarat u glavu. Samo ih udarat u glavu. Ja sam zato potpisao ovo sad. Eto. Zolav, šta tvoj drug car kaže na ljubljenje Viki i Bore? Ma šta će reći? Ma momak mi govori cijelo vrijeme, daj Zola. A ko što bi ja njemu rekao? Ko što mu kaže možda i za odnose da Lilom, brate, koliko god da se volite i sve to, daj bježi od tog. Bježi koji će ti žao to pa da valja nečemu. Ne bi se doje u tu situaciju da 3 dana ne mogu proći, a da se ne posvađate. Idi svojoj kući, čekaju te tvoje, ako Bog da, kad izađeš, nju, njen, niste jedno za drugo i to je to, bez obzira na sve. I on meni govori, Zola kaže, već 15 dana momak svaki dan govori, ali ne može ni on, šta će, vidi on da sam ja otišao, da sam otišao, druže moje. Šta će, kaže, jutros mi je rekao Zola, daj manje se, kaže, ja u krevetu, kod nje čovječe, ja posle svega znam cijelu situaciju. Dalila, vidi, ja s njom ležim u krevetu sa ovom Viktorijom i Dalila dolazi, ovako kaže, Zola, kaže, šta ti je, kaže, ustaje, kaže, si normalan. Pa kaže, ona malo prije tamo u kazinu, kao nema šta nije radila, ovo ono, pijan si, kaže, što će ti to? Ona, Dalila, misli, znaš, ja se napio, pa kao ušao u krevet. Pa druže, evo sad sam trijezan, pa sam opet bio u krevetu. Kakve veze imaš što sam popio? Naš Dalila konta da mi naš drugarski kaže kao ajde popio se ustane, nemoj se blamirat. I njoj isto govori Viki i ti si popila, daj pa sutra pričajte. Pa ja bi isto uradio da sam bio trijezan. Katastrofa. No čovjek je protiv tog odnosa, pa svako normalan je protiv tog odnosa, bilo kakvog. Pa druže, ja njoj sad kažem, Viktoriji, sreća što me nisi zavozala još gore. Mislim, gore ne može da se ja osjećam, ali da ona se postava kao sad da je ona nešto, da ja nju toliko zanimam, da se ona unijela sa mnom u tu priču i u to razmišljanje šta i kako ćemo napolju. Zamislio, druže, izađemo odavde. Pa druže, ja bi za 7 dana bankrotirao. Bila mi gora od sve jedne kladionice u koju sam ikad u životu ušao. Sve mi je moglo uraditi. I sad sam prvi put u životu svjestan drvo kako ljudi bankrotiraju i kako odu u minus. Ja sam sebe doveo u tu situaciju da kažem sam sebi, ma boli me briga, idem na kraj svijeta. I uvijek sam se pitao kakvi su to Indijanci, kakvi su to debili i da kažem klošare koji sebe dovedu u situaciju da zbog neke žene ostanu bez ičeg. I sad sam neko ko razumije i te ljude. Kaže mi za njih da nisu normalni kao što nisam ni ja, ali sad i njih razumijem. Jer znaš onaj osjećaj da ja razmišljam o tom ako Bog da kad izađem odavde, dignem svoj novac, ovo, ono. Ma druže, sve bi dao za nju i za mene da idemo na kraj svijeta. Nema veze što ne znam ni ja koliko stvari imam potrebni. Naravno, mater moja mi je na prvom mjestu. Da se ne lažim i neke stvari koje sam mi obećao. A sve ovo ostalo, ja bi otišao, druže moj, na kraj svijeta. I sam sebe onako preispitujem. Zamisli da je bila u svemu ovom kvarna ona. Ona nije kvarna, ona je samo iskrena. To je u stvar ona. Ona mene ništa ne razumiješ. Ona je onako kako ona kaže, to je tako. Ona nije kvarna osoba, Viktorija. Ona je samo iskrena. A zamisli da je kvarna. I da je krenula da me vozi. A druže, odvezla me na Novi Zeland. Na keca. Rekao, bajmo, idemo. Nema veze što neću za 2 mjeseca... imat za šta da kupim kutiju cigara. Ma idemo, druže. I sad sam prvi put svjestan svih tih nekih situacija gdje sam se nekad smio nekim ljudima koji se dovedu u taj neki stadijum da ga baš briga da čovjek proda i sukrene čarape za ženu. Druže, čuca. Vjeruj mi, sve. Ma, katastrofa. Smiješno, evo, sam sebi bi se smio sad. Vjeruj mi.
Eto. Hvala ti, Zola. Vidimo se.